Nadamo se da ste dobro, čuvajte svoje i sebe. Hvala ti. Mi smo počeli bez tebe. Bravo! Kako i treba. Asi se napalio. Glavni odgovor je za Lazaricu. Došla preko pesme, ja sam rođen tamo dole. Kad je mene pozvao, pojma nisam imao kao... Pa, Aleksandra peva nastavak Lazarice i u priči, u spotu i u svemu, zvaće se Zvona Notardama. Mislim da ne bi posled bilo problema. Nekako me to baš radi, to osjećam, iako nisam iz tih krajeva. Mislim da po meni Aleksandra ima najbolju emociju na estradi. Ja inače nemam tremu. Sad imaš? Da. Sad nemam. Ja sam šokirana, šalim se. Sram te. Ništa nisi pogrešio. Ne? Ona misli da se ja sprdam, ali realno najveća zvezda na estradi. Ja sam rekla ko si ti. Mislim, ja sam došla u čujem pesmu i odmah sam je snimila. Biće jako zanimljivo i biće mnogo emotivnih detalja. Tako je bila? Jeste, mislim, nisam, šalim se ovaj. Pa ja, nakon ova dva pevača, stvarno jako teško ću izabrati nekog trećeg.